Jelena Karleuša nedavno je otpočela seriju koncerata po velikim halama u dijaspori. U dijaspori zvuči stravično. U dijaspori, gastarbajterima u dijaspori. To su sve, ja moje fanove ne delim na dijasporu, Srbiju i balkansko okruženje. To su sve ljudi koji vole moju muziku, da li u zemljama Evropske unije ili na Balkanu. Na početku razgovora otklonila je sve negativne asocijacije na nastupe svojih kolega po dijaspori. Kad kažeš nastupi u dijaspori, svi pomisle na... Pufenfafen, što bi rekla Anani. Na Gelsenkirchen, Pufenfafen, gde, ne znam, polugola, pevaljka bez jednog zuba, peva na mikrofon sa kablom. Zanimalo nas je zašto svoje koleginice zove pevaljkama. Molim vas, samo ja mogu pevačice da nazovem pevaljkama. To je kao kada, a vi ne možete, zato što isti primjer je kao kada, na primjer, crn čovek, crnac, za drugog crnca može da kaže da je negro, ali belac ne može. Tako da ja za pevaljke mogu kažem da sam pevaljka. Poreci, sudbinu poreci, Bože moj, ljubav mi proreci, da ne živim. Za Jelenine nastupe neretko se interesuju i strani mediji. Nastupi koje ja organizujem tamo su prvenstveno na takvom nivou da dolaze i tamošnji mediji, to je ozbiljna produkcija i svi znaju da se ja zadovoljavam samo ozbiljnom produkcijom. Ja se palim na to i ja i kad odem u Pufenfafen, i to se dešava, ja učinim sve da Pufenfafen stvarno izgleda kao nastup nekog ko vredi. Ja sam plava šeherzada, posle mene sve u vodu pada. A odakle toliko interesovanje u inostranstvu za Karleušin rad? Ljudi su se izgleda toliko uželeli mene da dešava se nešto neverovatno. To je stvarno obaranje svih rekorda gde god dođem i te diskoteke i klubove gde svi radimo i najveće i najmanje zvezde po dijaspori, kako bi ti rekao. Sad to se pretvorilo u velike sale, hale. Pitali smo je kada će, poput većine kolega koje nastupaju u dijaspori, ostvariti saradnju sa popularnim MC-evima i DJ-evima. Pa to smo imali kolaboraciju sa jednim hip-hoperom Krimirad, imali smo kolaboraciju sa jednim MC-em, to je pesma So, to je stvarno svetski zvuk, a posle toga su krenuli, lestvica je krenulo da se spušta kad je reč o mojim kolegama, tako da je došlo do nekvalitetnog zvuka. Njeni fanovi, međutim, još uvek željno iščekuju novi singl. Pa nova pesma će biti onda kada ja budem apsolutno sigurna da je to ono što će zadovoljiti i moje standarde, što će biti veliki hit po mojim merilima i što će biti dovoljno dobro za moju publiku i za moje fanove, zato što ja znam da su oni nestrpljivi, ali verujem da bi bili jako razočarani kad bih sad snimila nešto jeftino. Preko šta? Ja volim da preteram, ne zameri. Ja radim to isključivo iz ljubavi. Mediji ovih dana bruje o Karleušinoj navodnoj svađi sa Anom Nikolić, a kao razlog raskola navode Jeleninu izjavu o albanskom biznismenu Ćazimu Osmaniju, koji je u prošlosti dovođen u vezu sa Nikolićevom. Smislila sam nešto što, onako jedan super savjet. Posljednji put kad se pozvala, rekla sam, Ana, kad god ti se neki svidi, znaj da je pogrešan i loš za tebe, po tebe i za tebe. Znači, ako ti se svidi, on je pogrešan, ali onda se ona smela. Mislim, rekla sam joj ja svoje mišljenje o svim tim Ćazimima i tako dalje. Ona je devojka koja zaslužuje mnogo više, a ne
pa ne taj polusvet koji će stvarno brisati pod njom po raznim tabloidima. Ona je ipak jako vredna, jako lepa, jako dobra i zaslužuje mnogo bolje od tog polusveta. Sa Natašom Bekvalac je navodno zaratila zbog zakazanog tretmana japanskog iscrtavanja obrva u salonu njene sestre, u kom se nije pojavila. Kad je reč o Nataši Bekvalac, ja nemam japanske obrve, imam srpske, ali mislim da će od buke uskoro da postanu japanske, ako su na to, ali mada postoji neka tehnika japanskih obrva, ne znam, morat ćeš da me edukuješ, nemam japanske obrve. Znači li to da Karleuša sada ima problem sa Bekvalčevom? Sa Natašom nikad nisam imala nikakav problem, nikad ružnu reč za nju nisam rekla, niti ona za mene koliko znam, niti će ikad do toga doći. Ja nikada nemam problem sa lepim i uspešnim ženama, samo sa Radojkama. Pa nisam ja to rekla, ali ajde, samo sa ženama koje imaju neki problem niže vrednosti, da. Ovo možda da ponovim, samo sa ženama? Pa koje imaju neki problem, da. Niže vrednosti, da. Radojka, ne Radojka. Pa šta? O tome sa kim zaista ima problem vidjet ćete u 4. epizodi telenovele Puno košta, koja je na programu ove subote u Ekskluziv magazinu.